Različiti vidovi nasilja su nažalost postali česta svakodnevica, pa na jedan lep način udruženje Svet reči iz Velike Plane se bavi borbom protiv nasilja kroz projekat 5 do 12 dok ne bude kasno zaustavimo nasilje. Šta je zapravo cilj ovog projekta? Reći će nam profesorka u gimnaziji u Velikoj Plani Jelena Zlatkova. Da, projekat ima simbolični naslov 5 do 12 dok ne bude kasno da zaustavimo nasilje. Krajnje je vreme da reagujemo, pošto svakog dana u medijima slušamo da je neko stradao kao žrtva nasilja, bilo da je u pitanju porodično nasilje ili nasilje koje se dešava na ulici, imamo i žrtve vršnjačkog nasilja. Mislim da smo mi kao ljudi koji vaspitavaju decu negde u situaciji da je krajnje vreme da reagujemo i da nešto preduzmemo kako bismo ove nove generacije usmerili ka nekim pravim životnim vrednostima. Projekat je veoma značajan zato što počinje negde, radi se prvo u dve grupe, radimo sa grupom mladih iz 10 opština i sa grupom profesora, znači u pitanju je 10 timova za bezbednost iz škola koji će nakon projekta pružiti podršku deci i mladima koji potiču iz porodica gde je prisutno porodično nasilje, a istovremeno su deca koja često ne govore o tom svom problemu, nego taj njihov problem se negde manifestuje tako što ta deca izostaju škole, imaju sukob sa svojim vršnjacima, sa profesorima, sa autoritetima, na nasilje često reaguju nasiljem, pa čak su i oni ti koji prvi negde reaguju nasiljem. Mi želimo da negde tu matricu koju su oni usvojili u svojim porodicama ublažimo, da negde kod njih, do njih počnemo, pokušamo da dopremo i da im damo do znanja da treba da potraže pomoć. Bilo da se obrate svojim raznim starešinima, timovima za bezbednost, bilo da se obrate svojim vršnjacima, znači neko mora da zna kroz što oni to prolaze, nešto se dešava u njihovim životima. Važno je to da napomenem da je Ekumenska inicijativa žena koja inače finansira ovaj projekat imala negde sluha zato što se projekat realizuje obuhvata jednu široku teritoriju Srbije. Mi ovdje imamo učesnike iz Beograda, na primjer iz škole Filip Filipovića Voždovca, imamo učesnike, zapravo pominjemo osnovne škole iz Jagodine, iz jednog sela Glogovac, imamo učenike iz Lapova također iz osnovne škole, znači tri osnovne i 7 srednjih škola su danas ovdje na seminaru sa namerom da u svojim sredinama pokrenu neke aktivnosti, počevši od radionica koje će da rade sa mladima, radionice sa nastavničkim većim ili nekim tribinama koje planiramo da organizujemo, projekcijama filmova. Želimo da ukažemo na to koliko je porodično nasilje negde zapravo koren većine problema koji su prisutni u našem društvu. Jer ono je, porodično nasilje, nešto što, o čemu se nerado govori. Znate, kada se nekome dešava, žrtva često to smatra svojim sramotom i zato o tome ne želi da govori. O ovoj temi danas ćemo imati prilike da se upoznamo kroz različite radionice, pa šta je to što na današnjoj obuci očekuju učenike i njihove profesore koji su došli? Pa da, sa profesorima danas radi žena koja je zaista najpoznatija u Srbiji kad je u pitanju borbe protiv nasilja na nivou škola kao institucija, je Biljana Lajević iz Ministarstva prosvete. A sa učenicima radi koleginica Smilja, psiholog Sinđelić, koja će zapravo mlade da obuči kako u svojim sredinama da rade sa mladima na prepoznavanju i razlikovanju pojmova pol i rod, kako će oni da prepoznaju gde mi to negde u detinjstvu već razlikujemo dečake i devojčice u vaspitanju, gde se to devojčice okreću lutkama, a dečaci pištoljama, puškama, gde se negde od dečaka očekuje da ne plače, zašto takve ljude formiramo, jer tu negde leže koreni, znači nasilnici se postaju, nasilnici se ne rađaju. Tako da kažem, nadam se da će ovaj projekat zapravo da bude samo uvod u neki mnogo veći projekat koji će da uhvati neke nove gradove gde ćemo mi u svojim sredinama da pokrenemo čitav niz aktivnosti koje bi negde podigle svest o nedopustivosti nasilja i obavezi nas koji smo svedoci nasilja da to prijavimo. Znači, ne možemo mi kao ljudi koji rade u školi da čekamo da nam dete samo kaže da se u njegovoj porodici nešto dešava, da mi ignorišemo ako dete dođe sa modricama, ako ignorišemo ako vidimo neku promenu u ponašanju jer nam dete ništa nije reklo. Mi moramo da nađemo put do tog deteta i da mu pomognemo, jer to je jedini način da se spase i ovo društvo zapravo u čitavih niza problema koje mogu da se desi.
Posle današnje obuke učenici će sa svojim profesorima u opštinama gde su njihove škole nastaviti sa realizacijom ovog projekta kroz različite vidove radionica. Pa šta je to što nas očekuje u nastavku ovog projekta? Očekuje sve škole učesnice projekta da organizuju po najmanje 10 radionica sa mladima, da organizuju jednu radionicu sa nastavničkim većem, da se nastavničko veće upozna sa problemom i temom koja se radi. Zatim očekuju nas tribine u svim ovim mestima gde ćemo i mi da dolazimo iz organizacije i dovozit ćemo eksperte koji će da govore o povezanosti ovog problema sa vršnjačkim nasiljem i izostajanjem učenika iz škole, što je danas zaista alarmantno. Imaćemo besplatne projekcije filmova, imaćemo podelu edukativnih materijala i ono što moram da naglasim da se ovaj projekat negde odlično dovezuje na projekat koji nam je takođe krenuo, a to je projekat sa Telenor fondacijom, gde su takođe ove škole partneri na projektu i gde ćemo da radimo dvodnevnu obuku za profesore i učenike protiv digitalnog nasilja, pa će sve te škole zapravo da imaju u svom okruženju jednu kompletnu obuku mladih, a odnosi se ta obuka zapravo na prevenciju vršnjačkog nasilja kroz prepoznavanje porodičnog i obuku protiv digitalnog nasilja. I sve to nekad sklapamo priču da će timovi za bezbednost iz ovih 10 opština zaista dobiti do kraja ove školske godine jednu bogatu edukaciju. Znači, očekuje se da će se probuditi svest o nasilju i da će zaštita nasilja krenuti kako po školama, tako i po opštinama, od najnižih uzrasta u školama do onih starijih učenika, pa i njihovih roditelja i profesora, da to bude na nekom višem nivou nego što je sada. Pa samo tako i možemo nešto da uradimo, jer ne možemo, teško je pomoći ženi koja je recimo ekonomski nesamostalna i voditi je na 1000 radionice da ona podigne svest o nasilju, da bi napustila partnera i spasa i sebi i svoju decu, ali ako ta žena nije ekonomski samostalna, vi ćete bukvalno nju da stavite u jednu situaciju da će ona da se vrati nasilniku. Zato mi hoćemo da radimo sa tom populacijom što ranije, znači bilo da u pitanju osnovne ili srednja škola, na osvešćivanju problema i na sprečavanju mogućnosti pravljanja pogrešnih izbora, jer pogrešni životni izbori često ženu dovedu u situaciju bezizlaza koja nekada može da se završi tragično. I danas u završnom delu dana, pre podele sertifikata, imat ćemo Miljanu Milović, učenicu, našu bivšu učenicu iz gimnazije, koja je sada studentkinja, i ona će da izvede monodramu "Danas sam dobila cveće", koja je zapravo nastala po istoimenoj pesmi anonimne žrtve nasilja iz Bosne, koja je izgubila život. Miljana je napravila tekst autorski, pre dve godine smo izvodili tu njenu monodramu po različitim sredinama u našoj opštini i u zatvoru u Ćupriji pred zatvorenicima koji su upravo izdržavaju kazne zbog tog čina i zaista izazvala velike reakcije i jake reakcije publike, tako da ćemo danas da spojimo grupu nastavnika i profesora pri kraju dana u 16:30 da odgledaju monodramu, a onda ćemo da vidimo koliko taj teorijski deo koji smo slušali danas na različitim punktovima, kada se pogleda u toj monodrami, može zaista da nam pošalje jednu poruku da ne samo da ćutimo i da trpimo i da je 5 do 12 zaista vreme kada treba da se probudimo.